Danas Impe i Shone otvaraju sličice u Brawl Starsu. Bolje rečeno, Impe otvara sličice u Brawl Starsu i za mene i za sebe, razumiješ, gdje si im padne impadinom, ću vi ga vidite trenutno, ljudi moji, znači tu je... Evo sličica, pogledajte ljudi moji, znači, tako je. Brutala sličica, ovo ćemo da otvaramo i šta dobijemo, a kako ide, hajde recu pa, ti. Pa ti znaš, valjda majmune jedan, znači ljudi moji, u suštini otvaramo sličice i šta dobijemo iz sličica, sa tim brawlerom moramo da igramo, mislim sa tim brawlerima. Ili jednostavno ako slučajno kojim, mislim ako kojim slučajem ne imamo tog brawlera, moramo da ga kupimo, jel to pošteno? Upravo tako da vidimo da li ćemo imati sreće da dobijemo znači nekog brawlera. Vi lajkujte video, halo, tako je, lajkujte video, idemo minimum 5000 lajkova ako želite da Impe i Shone nastavi da snimaju Brawl Stars. Ako ne želite, onda nemojte lajkovati, ja vjerujem da će ljudi lajkovati. I ja vjerujem. Vi mi dole u komentarima napišite da li ste vi ikada otvarali Brawl Stars sličice, jer ako jeste, onda super, ako niste, vjerujem da ćete otvoriti posle ovog videa, a ti Impe možeš da kreneš bura, znači sa tim otvaranjem. Ajde, ajde Roki, idemo, znači samo jako, samo hrabro, braćo moj, gdje mi je čekić? Halo, nemam čekića, Impe. Nemaš čekića, nema čekića, ja slušam. Radim prvu sličicu. Dobro. Prva sličica koja dolazi tebi. I ti, meni. Znači, kupeš ovu. Nemoj, molim. Nemoj molim. Sličica, sličica majmune. Ko je ovo Šon? Šta je? Oh, 8-bit. 8-bit, ma može. Virus. Ma, čekaj, 8-bit, 8-bit, gdje je 8-bit, man? Halo, koji to dođe problem? Rare, super rare. Evo ga, evo ga, evo ga, balans, super rare, pa ti ništa ne znaš. Evo ga, tu je. Tebi dobro, sam izvukao, dobro je ljudi, ne moram da kupujem, to je bitno, ja slušam, ajde. Izlačim sebi i to će biti... Gledaj, sad kad budem morao shoppingovat nekog problera. Ko je? Piper! Piper, jel moguće Impe ovo da... Pa ti Piper uzeo na početku je. Njeće imam što je najveće. Jel moguće ovo ljudima? Halo? Ne mogu da vjerujem. Ma ja tek ne mogu da vjerujem. E sad šta ćemo da igramo? Hoćemo knockout, showdown, game grab, hot zone. Ajmo može, može, može knockout. Iskreno vidi i dobri su nam brawleri za knockouta, tako da... Knockout je dobar, tako da idemo. Jes, znači ajde da probamo da vinamo ljudi moji odmah na početku sa ovim brawlerima i sličica. Znači lagano, ja Impe vidi ovi diamondi ovdje, pa ovo je easy win. S tim da ja ne igram sa 8-bitom nikad. I ti ne igraš, ti niti znaš igrat sa 8-bitom, ne ti igraš. Uuu, brate moj, mada iskreno jak je ovo brawler, brate. Ooooooj, šta je ovo bilo? Impe one hit buraz. Vidi ovi, vidi ovi, vidi MZ šta urad. Evo ovog sam ubio. Gdje nestade? Sidi ono u Šone. Impe, ja poginuo Impe. Halo? Vidim ja da si poginuo. Pa ništa me ne pita. Ova je jedina nestala iz nekog razloga. Ma ljudi moji, ne mogu da vjerujem, ne znam, nisam na koji sam fazon zaginuo. Ajde Impe, možeš ti ovo riješ buraz. Ti ovo ako ne riješiš, neće niko riješiti. Vidio sad, vidio sad. Ajde. Uf, ooo, jel me zezaš ti da je to bio, pa kako nije majmun? Pa jel to ti nis vidio, jel šta? Nis konto, da se ga pogodi. Op, ooo, molim, Impe. Šta je bio? Šta je ba, to jes ti upalio kakav cheat, kako se ga prošlo, gdje će biti? Znaj, čuješ šta ti govorim? Pa ajde, ubij ga majmune, et vidiš ti sad tako ga fulaš. Da mi se reloada, ajde. Op, op. Oj, to imaš ti njeg. Hop! Ej, jel se iz... ma bravo doktor, ma bravo, ma nema profesionalac, stvarno nema s tebi šta reći bro. Jo, ne mogu da vjerujem, ili je Impe upalio kakav cheat, ili je naučio igrat. Pa što ti ne graš češće sa tim, sa tom Piper? Pa eto šta ja znam. A kako sprošto... Uuu, pazi, ova će nas primu. Koji bo? Pa baz. Ništa se ne skira, ba, kakav baz, baz da šta zna. Bolje nek on dođe sam ovdje im. Uuu, promaš me, to je dobro. Jao, brat. To je odlično. Halo, evo ovaj lov. Ne, eto ga lov Impe, bravo doktore. Ma to je to, ti sam riješio. Ja ništa ovdje uradio, nisam u ovoj partidi. Ne mogu da vjerujem. Jedan kill, jedan kon jedan, ali ti 3 killa svaka čast. A sad idemo odmah na otvaranje, mislim na izvlačenje novije sličice, ajde. Hoćemo, evo ga, prva sličica. Nemoj, stani za koga, e čekaj, imam star drop ovdje. Super, evo ja čekam. Evo otvorio. I, jel mogu? Može, ajde. Ova će biti... Ko je? Karl, Karl je. Uj, dobro je, presjeće me, rekao. Halo, presjeće me, čekaj, a da te pitam ja to sad, ako dobijemo sličicu sa skinom,
Mislim, Brawler koji ima skin... Dosad je svaka sličica sa skinom, ali nema to veze, ne kupujemo. Aha, aha, to, to, dobro, dobro. Pišite ljudi da želite da snimamo, ovaj, da kupujemo skinove, tako. Čekaj da ja nađem Karla. Halo. Čekaj da ja vidim, znači... Jo, ja sam prošao ljudi, moj kranjeg, evo. Izvuko, Shelly! Shelly, može Shelly, jaka je Shelly. E sad, ja bi iskreno za promjenu ljudi moji sad showdown igru, znači Shelly i Karl, realno duo showdown ovo ono, ma kako nije Impe, ne mogu ja promijeniti, nek ti moraš mijenjati. Može, nije problem, sam da nađem Shelly, brate, nigdje ne mogu naći. Čuj, nigdje ne može naći, pa šta je ovo, prva je Impe, prva, među prvim je tamo. Most trophies, evo je, tu je, tu je, našao sam je, jel imam skin, da vidim, već Shelly, imam i skin. Stan, koji je, kod mene skin bio? Kapetan Karl. Dobro, ne imam, imam Hog Ridera, imam ovog. Nije, hoćeš da odigramo ovaj došu, da. Koji? Šta je ovo? Kakav je ovo došao? Ajde red. Ovo fanovi što su napravili od Bravo Stars. Ajde da vidimo ljudi moji lagano. Vi lajkujte video koliko još uvijek niste. Znači ideja je brutalna. Ali pazi, može se odraditi. Da vidite ljudi moji kojeg ćemo brogara, ja još dobro. Možda bude neki legendari. Možda bude neki legendari tašto koji nemamo i moramo da ga kupimo. To je da bude veliki problem. Joj brate, ja sam i zaboravio za ovo Karla. Ja sam, slušaj. Ovaj brogar je prejak. Ja dugo nisam, tako da jes ja, pogotovo nekim modovima, znači... Ne, realno za ovo, za ovaj showdown, evo desno lik, Impe. Vidim. Op, ubio sam ga, bravo, ajmo dalje. Bravo, legenda, svaka čast, uzmi ovo, oj koliko jaka, šališ one. Oj, šuti, burac, opa, odvam. Eto, eto. Odi vama, majmone, jedan, to, ma dođi vam, ma dođi. I jo, oće, oće, to, ajde odmah njeg. Pazi! Bješ. Imaš ti ult? A, ubra. Nema veze, što ne znači ti... Ubio sam njeg, ubio sam njeg. Gađaj tam. Pa gađam ja moje brate, al... Bravo, uu, jaki Karl, sad ga. Aj, molim te, hoće li ga pogotovi? Tu, dobro je ispalo. Vidi, barem smo drugo mjesto. Ako ništa. Sad ga, to je svidio. Pajpericu ubijemo. A uu, što ćemo Pajper ubi, daj Bože, ma ja. Dobro Impe, paz, prejaka je. Prejaka je, brate, pa 9 gemova ima. Šta ćeš očekiva? Ništa ljudi, u suštini, ja sam zadovoljan. Ajmo odmah dalje, ovo je like. Nova avantura, nova tura. E, slušaj, ovdje ostala jedna sličica. Dobro. Hoćeš da to izvadim da bude tva sličica. Ou, jedna samo ostala. Ajde, molim. Imam još ništa, ne skinem. Šta imaš još? Ouu, ajde, otvaraj, ajde. I ovo će biti EMZ. EMZ, može, EMZ. To je klasik EMZ, ajdemo sad, otvaramo novu turu, novu avanturu i da vidimo, za mene brawler će biti... Op, cup! Šta je? Šta je? Ko je Impe, govor? Legendary brawler, idemo! Koji? Crow, brate moj, Crow! Pa jel ti imaš Crowa? Imam. Otkud tem Crow? Doavno sam... Ajaj, poraz, ništa. A čekaj, koliko te fali Impe? Men fali samo 3 legendari problera, brat. Koliko te fali? Fali 2. Uuu, dobro je, GG, to je to. I, igramo. A, uuu, showdown. Jel? Opet onaj duo showdown. Ne vezi, ne vezi. E, ljudi, pišite nam dole u komentarima koji vam je mod igre najzanimljiviji. Uuu, šta je ovo, ba Impe? Nije ovo ista mapa, jesi čorav ili ne vidiš? Impe, šta je ovo buraz? Kakav dio mape, šta je ovo međede jedan? Uuu, moj brat, gledaj mape, ljudi! Odvam. E, majmune. Ne boš, Impe, pa i mene u... Uj, šta nam uradiše, Šone, brate moj, Ja sam u šoku, znači ne mogu da vjerujem, ljudi moji, vidjeli ste i sami, ubiše nas, nismo ni krenuli, ajde Impe, slučaj, ja bi barem da ponovimo. Ajde, istu mapu, isto sve. Dobra mapa, ljudi, neka luda mapa, opće na 300 nasad mapa. Ali Shelly nas, dobro, jaka Shelly, a mi smo slabi na... A dobro, pa šta ćeš na onoj mapi, Impe, ne imamo šansi protiv šansi. Uu, vidi ove mape. Protiv Shelly, čuj, protiv šansi, šta ja pričam. Jaba, vi šta je ovo, mijenjaju se mape. Što? No, eto. Ja umjesto Shelly kažem šanse. Ne, vezi, odvam. Ne! Nema tu, šta ne? Odi vamo, ništa te pitao nisam. Buras, jes živ?
Pa šta je ovo kad prije moje brate? Sore, pa šta, mislim da je red da mi nove brole. Red, red, mijenjaj odmah iste sekunde. Nema tu rasprave. Idemo, znači za tebe broler će biti opcu. Koji? Šta misliš? Koji, ne smijem da mislim. Legendary! Koji bolan, nemoj me prepadati. Spike! Spike! Dobro je, Spike-a ima. Što sam ja uradio sa Spike-om? Šta si uradio? Hypercharge mu kupio. Hypercharge, pa ti sprejak, pa što ti nisi uzao Spike-a, što se nisi izvukao Spike-a, nek meni izvuk. Znači, tako, ali ti si mi sretan, druže, dva legendary brodera. Ljudi moji, ovo nema nik... Dobre. Nema, za mene će da bude ko u pitanju... Ko je? Mort. A šta je s Karlom, braćo moja, šta je ovo, ba, duplikate neke nam udara impet, to je fals, halo. Izgleda, ništa, evo uzmam Karla. Svi ti skina, balan, kakav ti je to skin konju jedan? Dobar, skurfer neki, Karla, slušaj na vabu. Ajde, slušam. Da odigramo isto ovaj duo show, da li ćeš nešto drugo? Ajde, kako god ti hoćeš, meni sve jedno. Ja bi, možda, Šone, da igramo Hot Zone. Ajde, može. Iskreno, dobri sam brawler za Hot Zone mape. Jesu, jako. Tako da, idemo da vidimo ljudi moji šta će i kako će da bude. Poželite nam sreću. Aso, sad dobro, znači ti imaš krugić, kad Barca zvaša su krugić, da oni ne mogu biti, nego da mogu stajati. Dobro, jasno, ali imaju oni Rika impe. I ovaj nama, naš AFK ovaj ovdje. Svaka njemu čas, znači. Svaka njemu čas. Nema s njemu šta reći, on je talenat. Halo. Mogu bi ja i poginut. Aj što bi ti mogao, nek ću i ja poginut. Op, ali ću ubit prije tog ovog. Ovo je brate, evo tek sad krije. Ma ja, dobro jutro Kolumbo, kako je, šta ima, jesi dobar? Dobro jutro, još ne jasno da sam reporta da ga nogom napijem. Impe, znači, ovom report ide životom. Ja. Ajde, brate. Pa doba, bravo. Nema, ovaj, znaš, ali primo igra, ali ko da i ne igra. Op, idemo malo da i ovako... Znači, ljudi moj, bravo. Ništa, ne možemo, brate, ovdje ništa, znači ti i ja sami nismo mogli... Vid mene, ja sve ispula, debil. Ali nema već. Ma ne može, evo vidite ljudi kakve mi ti imate dobije. Biće bolje. Ma nemaš, dobro, znam ja da će biti bolje, bit će sigurno bolje, ali brate... Op. Et, helpu sam. Dobar, bravo. Bravo. Oj, dobro, ubio sam onog. Ne može. El, primo, ništa uradio nije. Samo da ne bude na kraju da je više od mene dilo ovo damage-a. Vidi ovo, molim te, ne ubi ga, kako ga ovo moje nije roknulo. Nema veze, ovu smo izgubili što ne. Ma znam, vidim, brat. Vidi ovo, vidi koliko. I ovi broveri nisu baš bili fantastični, mislim, to jeste, možda ja nisam mogo ništa. Ma ja sam loše odigru, ali ovaj, gledaj ovom damage-a, brat. El, primo ga je, vala, slušam. Idemo dalje. Ajmo odmah ostala dalje. Ostala nam jedna sličica u ovom paketiću. Dobro. Ta sličica ide meni, a? Ajde, može, znači ta sličica ide tebi. Dvije su nam ostale. Dvije, jao, ljudi moji, ne, to ne volja. Evo, prva ide meni. Nemoj ba impe, ajde. Meni, tebi, kome? Ajde meni. Tebi i to će biti Jesse. Jesse, može, evo me, Jesse ti šta ima. Oj, ma može, tašto taj skin imam, ej. Tašto taj imaš, ovdje. Evo ga, to je to. Moj brawler će da bude... Koji? Dynamike! Vidi, pazi iskreno, možemo čak i Hot Zone impe ponovo probat, brate. Ajde, sad ćemo da imamo šta još ima, ali evo... Jer ljudi, kao što vidite i sami Hot Zone, Krug, ja, Jesse, on, Dynamike, znači nema teoretske šanse da nam mogu ništa. Ajmo, dobra mapa za ove brawler će Šone, znači... Ma šta dobra, bol, ma šta dobro. Ne odbio nikog kojeg nemamo konju. Dobro je, pa šuti Mars, pa ajmo ne jedan i bolje konju, jedan valja pare troštim. Ajde, neka. Znam si ti da dobiješ, znači u mom videu ti da dobiješ da moraš tu brawler. Ja ne moram kupiti, apsolutno. Ja navijam za to, ljudima, ja iskreno navijam za to, što bo. Šone, onaj odšao, onaj ofer da ga moram još kupovat, to bilo zeznuto. E, šuca, samo je bitno da mi ovdje odigramo. Kordelius, prejak. Ja, prejak. Sam se mora upgradeovat. Gledaj s tuva kako se kreće, brat. Tu se dobro kreće. Impe, help. Oj, tu, ubij stuo, bravo, doktore. Ubio sam i ja ovog, to je tu. Svaka čast, super. Sad se možemo healat, realno. Samo da on priđu, vidi, ja kad dobijem ultu i hypercharge, vrati, ja sam na konju. Ma bravo, bra. GG. Pas, Dynamike je prejak, iskreno, brawler. Ma kakav, Dynamike, gotove, Dynamike. To je, ja imam ultu. Ne, bi slušao, da skupim za hypercharge im. Može, brate. E, protiv stola najbolje je samo kretat, to ti je to, brate. Vidio, kako sam... Ja imam ultu, ali neću još da je bacam, uđi samo u krug, budi u krug. Ma ovdje smo prejaki, ovo smo već dobili, znači, fantastiko trio! A, još ulta nije stigla. Mislim, je stigla, ali... Stigla ulta, ali hypercharge je sad tu, ja mislim, tako da ljudi moji, bit će ovo zanimljivo.
Ajde, jel spreman da završimo ovu? Jesam. Paze ovo sam. To je to, gledaj ovo sam. Što će prilaz, znači prilaši, nema više prilaženja. Šta ti je, buraz? Još i ovaj, vidi ovaj, postavio ovdje ovaj. Penny postavio ovaj top. Gledaj ulti impe moji. Ovaj, mrtav. Buraz, šta radi ulti? Evo ga, abri. To je to, GG. Ja pravim killove. Halo. Pa druže, prejaki problem. Vidi ovo, 5 killova, ti 6, ma GG. Iskidali smo ovu i Penny je dobro igrala, a sad, ajmo dalje. Ajmo, u stvari, jel to je to, a? Ja bi još bar po jednog brawlera. Ajde još po jednog brawlera. Znači, po jednog brawlera, team rec, evo, sad ću ja izvat to, dva i team rec lijevo desno. Jo, nemoj mi to govorit, ajde rec koji iz prognoze. Evo, ja brawlera znam već. Znaš, već vidio si joj. Vidio sam, evo, lijevo desno. Desno, lijevo. Sajne, evo, ovako ćemo. 99 ili 82. Šta 99 ili 82? Brojevi, 99 ili 82. Joj, 99, ajde. Znači, ti si dobio, brat moj, Leona. Uuu, dobro. A ja sam dobio Taru. Hoćeš da se mijenjamo? Ako hoćeš. Nećemo se mijenjati. Dobro. Mislim, imam ja Leona, ljudi, ko ne zna, znači, Sonadin ima Leona, lagano. Šta ćemo igrati? Šta da igramo? E, inače ljudi, Megapik se bliži, znači za 14 sati počinje, tako da igrajte, obavezno igrajte kako bi što prije ispunili ovaj Megapik. I ovaj, bit će jako, jako zanimljivo i mislim da će ovi star ropevi da se razlikuju od ovih do sad. Koji ćemo mod? Šta ćemo da igramo, da mi reći? Možda Brawl Ball? Futbala, hajde da probamo. Ljudi, lupte subscribe, isto tako imate link mojeg drugog YouTube kanala, otišite i tamo se subscribeujte, šta je? Aha, jel te zanima šta još ima od ovih 4 sličica? Ajde, to ćemo kasnije, ajde, to ćemo kad završimo, znači ostanite za kraj. Ali zamisli šanse, brate, da postoji neki brawler kojeg nemamo, niti nija. Gotovo je, gotovo je. Gotovo, ja, ne važi se. To se sad ne računa. O, buraz. Ovaj će budat. O, brate moj. Ma bravo, mi smo talent imp. Ma jesmo, ti praviš killove, ali ja, znači šta je ovo bilo, kakav je ovo potes bi. Ja moram samo ulti sakupi što prije. Dobro, bravo. Sad ga što je. Eto ga, ajde. Ajde sad. Bravo. To je to, eto ga. Dobro, jedan. Valjde, ajde šutat ovu. E sad, ja imam ultu, imam klo. Slušaj, priđi ovdje da ih zeznemo, znači, kad ih sve približimo. Odo ja ovamo, desno. Lako. Molim. To je to, ubio sam ga. Sad. To je krov je ostao. Pogodio sam ga. Bravo, lopta ovamo. To, bravo. I jao, ali se spunali, brate, ne valja. Jao. Sad je sve na tebi. I jaka je Tara, iskreno. Ubiše me. Jest jaka, ali eto. Ne, dobro je. Dobro je, žuti, ubio sam ga. Iskoristio sam ultu, brate. Ja mislim kad sam ulti, kao da dilam veći damage možda. Impe, šutaj loptu lijevo, brate. Ajmo. Šutaj. Čuj, rad. Gledaj kruva. Joj, sad smo u problemu, brat. Ne! Oj, uzmi to! Ne, nisam stigao opca. Nema veze. Bilo je zanimljivo. Dobro, bilo je zanimljivo. Svi ovi. To je to. GG, nešto, bolji su pobjedili 2-1. Nije neka razlika, ali tako i kako je. A sad, ajde reći za kraj koje sličice ostale. Koje nećemo kupiti, ne moramo kupiti ako ne imamo. Ova sličica je Poco. Dobro. Vidite Poco. Sljedeća sličica je Colt. Colt, dobro, imamo, znači Poco i Poca i Colta. I posljednja sličica je Pa ti reći 4 sličice ostale konj. Pa treba da su biti 4, ne znam iz kojeg razloga su. Prevarili nas ljudi, prevarili nas, znači stavim na manje slučica u paketić taj. Nema veze, ljudi, braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ja već sam počeo da mucam, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, obavezno posjetite Impetov kanal, logično, link je dole u deskripciji, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!